Dobar dan i dobrodošli na moj YouTube kanal Beer is Food. Ja sam Istok i pre nego što vam predstavim današnje pivo, pritisnite ovo ovde dugme i zapratite ovaj kanal. Pivo koje danas predstavljam nastalo je početkom 20. veka i to na samom početku 1900. godine, a osnivač te pivare je Petros Mamos. Znači, sada čim sam vam rekao, najverovatnije vi koji ste ljubitelji piva znate o kom pivu je reč. Pivo dolazi iz grada Patre i u pitanju je Euro Pale Lager, tako su ga okarakterisali. U pitanju je pivo Mamos. Kao što sam rekao, Euro Pale Lager sa 5% alkohola i pivo koje se pravi sa 3 vrste hmelja. Ja ga do sada nisam probao, tako da će ovo biti za mene premijera, kao i za neke od vas, a sigurno su ga neki i probali. Pa da ne davim mnogo, da krenemo sa probavanjem. Interesantan miris. Malo se osjeća onako citrusno, osjeća se hmelj. Pena brzo opada, znači ništa nije onako nešto bog zna koliko postojana. Boja klasičnog lagera, znači ono zlatno-žuta. Malo je više tamnije, nije znači onako svetlo-žuta boja. Jeste, osjeća se malo, ima taj neki citrusni miris i osjeća se onako hmelj. Ima, znači onako što kažu, ima dosta ovih mehurića, pretpostavljam da je gaziranije ova varijanta piva, ali sada ćemo da probamo. Živeli. Ima malo slatkastog ukusa. Jeste malo gaziranije, ali na početku. Znači nije konstantno onako što se kaže gazirano da kad progutate da vas to drži. Jednostavno taj prvi gutljaj jeste gaziraniji, ali posle toga je on brzo ispari. Osjeća se citrus. Neka pomaranđa, nešto, neka klementina, ne znam, tako nešto, mandarina. Nikakav, nema ono što da kažete da je to određen ukus citrusa. Jednostavno, pivo interesantno, ali ništa spektakularno. Gorčinu tako reći da ni nema. Malo je, ajde da kažemo, hmeljast taj ukus. Znači, onako, osjeća se malo, pored tog citrusa, osjeća se i taj ukus hmelja. Pazite, da se razumemo, nije pivo za izbegavanje, ali nije neki ekstra kvalitet. Moje mišljenje. Kažem, neko se neće složiti sa mnom, u suštini, kao i mnoga druga piva, znači, ono, za svakodnevnu upotrebu. Znači, nije neko
ekstra pivo, pa da sad mi kažemo da ima neki kvalitet i onda kažemo ok, ovo je nešto što se ne pije svaki dan. Ovo je jedno pivo koje je, možemo da kažemo, ja ne znam ni kolika cena ovog piva, ali pretpostavljam da ne spada u neka skupa piva tamo u Grčkoj, da spada u jeftiniju neku, ovo kako se zove, u neki jeftiniji deo tih piva, znači nije neka ekskluziva ili luksus. Sve u svemu, lepo pivo za leto, onako da vas osveži malo ajde da kažemo taj gaziranost na početku što je jača, ali ni to nije neka smetnja, jednostavno brzo prođe. Ukus, ima ukus piva, znači osjeća se da ima taj hmeljasti, ima to malo taj slatkasti i taj citrus koji je, da kažemo, ne zna se šta je, ali jednostavno daleko od toga da je ovo ružno pivo, loše, da nije za popiti. Može da se pije, neka moja ocena 6,3, može, 6,5, da kažem. Može da nije, znači, neka, što kaže, neki krš. Inače, šta je interesantno za ovu pivaru i za Petrosa Mamosa koji je osnovao pivaru, jeste da je on nemački učenik, on se školovao u Minhenu i on se oženio sa ćerkom jednog pivara koji je osnivač atinske jedne pivare, a to je pivara Fix. Tako da imao je podršku. Sama pivara je bila, tako reći, pred gašenjem, ali je tu posle unuk od osnivača Petrosa, to je nekih 70. godina prošlog veka, uspeo da održi da je sačuva od propadanja i gašenja. Sve u svemu, pivo, ja kažem, ima piva koja trebate probati jedanput i više nikad ne kupovati. Ovo pivo ne spada u ta, znači treba ga probati i možete ga kupovati, jer uopšte nije, da kažemo, loše pivo, ali je daleko od toga da je najbolje. Šta je ovde mnogo bitno kod mene uvek? To je da ostanete mi zdravi, veseli, nasmejani, da pijete pivo, i to Mamos, i ljubite vaše najmilije. U to ime živeli. Znači, živeli.